Deda Mraz? Što si nam doneo? Da tebi ništa, nisi dete. Šta se tamo tu dešava da vidimo? Sonja? Deda Mraz. Pa vidim da Deda Mraz, ali zakasnio si. Nova godina je bila pre 3 nedelje. Oj, Deda Mraz je imao poklon. Ništa. Sve sam zagubio. Idemo da tražimo gde je Deda Mraz izgubio poklone. Sonja, pa vidi, pa promašila si jedan. Da vidimo šta je to, kozmetika. Kanta za đubre, neka igra, sad ćemo da igramo to sa Deda Mrazom. Plastelin. Glibi slime. Još jedna igra. Imat ćemo šta da radimo za vikend. Deda Mraze, Deda Mraze. Sve sam izgubio. Još jedan set kozmetike za decu. Šta je ovo? Вон здесь. Вау! Šta je to? To kosa. Да. Kosa kao tvoja. Коса. Vidi. Kosa kao Sonja. Čekaj. A lutkica? О, шара. Види. A, ovo je gumica za kosu. Tek sada sam videla. Ja srazu vidim. Šnalice. Da, baš su slatke. Daj da ti stavim jednu. Это. Ovako. А? Знаю, я буду на себя в рот пшикать, если я во время... Šta je ovo? Kao neki parfem. Ćemo da otvorimo neku igru pa da igramo sa Deda Mrazom. Vidi Deda Mraz se malo umorio. Šta ćemo da otvoramo? Кобру играем. Treba da ukradeš dijamant, ali da ne iskoči ova zmija i da te ne pojede. Pravila su prosti, treba da ukradete dijamant, ali da vas ne vidi kobra. Ako gori crveno, treba da stojite i da se ne mrdate. Ne smete da se pomerate. Jeste razumeli? Jesmo. Da uključim. Izgubila si. Samo da znate da je ovo najlakše nivo, ima još 2. Beri. Da beri уже, da уже повзял.
Ja bih dala. Kako si uspela da izvadiš taj dijamant? Hoćeš ti plave? Dobro, evo ti plave. Evo da mraza crvene. Crvene. I ja ću da uzmem zelene. A mama za tebe nema. Ima žuti. A tvoj ujka otišao da uzima bele. Vidim da Sonja se pripremila. Sonja, ti misliš da ćeš da pogodiš toliko puta u kantu za đubre, a? Popadjuš? 3, 4, sad. Gde si? Sad će da nam sruši jelku. Drugi nivo. Sada će biti malo teže. Svako uzima svoje boje papiriće. A gde moje žuta? Podelite i svako sedi na svom mestu. Sad. Aha, sad se još i zatvara. Čekaj. Tamo kod Sonje. Mama, sedi na mestu. Zaglavila se. Otvori se. A? Ja da mraz polovio na kantu za đubre. Vidi, šta da ide? Ponovi mi, zašto smo ovde? Šta radimo? Tražimo poklone. Misliš da je Deda Mraz i tu izgubio neke poklone? Sitne neke. Kao umorila se pa cela da... Ja, vidi koliko obući za Barbie. Šta je to sve izgubio Deda Mraz? Pogledaj da li ima tamo nešto na vrhu. Mnogo je lepa. I zove se Nikita, pa ovo je muško. Da. Šta je to? Privezak isto, Minnie Mouse. Stavi to sve unutra i idemo da tražimo dalje. Možda ima još nešto zanimljivo. Još jedan poklon. To je Barbie Mega Blocks. Možeš da kombinuješ sa Lego. Що смотри, какой. Aha.
Rukavice? Da. Pa to su rukavice Else. Jel znaš? Vidi, mama. Baš su nam taman došli zato što se smrzavamo koliko je hladno. Jesi pronašla nešto? Daj. Šta je to? Wow. Ajde da vidimo kad sedem u kola zato što sam se smrzla. Nećemo ovdje da otvaramo. Sonja! Još neki poklon. Mislim da je to posljednji. Папа, такую Машу видела. Так, Маша Тарченко выполняет. Маша Тарченко такое есть, мне очень понравилось. Pokaži kako ti stoje rukavice. Понятно. Ну, поставим Sad ćemo u kolima da otvorimo malu životinjicu. Ima 60 aktivnosti. Može da peva, da se smeje, da duvaš na nju. Ona zatvara oči i tako se uspava. Čekaj da duvaš, treba da vidimo da li je uključen, da li ima baterije unutra. Sonja duva. Он повторяет. Есть. Вот. Помоги. Evo ti. Da vidimo. У меня крылья будут. Снова пакет. Наверное, голова будет. Ей, голова. Opa. Čekamo kosu. A nema nogi još. Tadam! Мне так не... ноги. Коса. Ура!